Da ti čestitam, prošli put našom greškom tvoja izjava ne išla, ovoga puta neće biti greške. Dakle, konačno je sve došlo na svoje. Naravno, pre svega hvala na čestitkama i kao što ste rekli, konačno je sve došlo na svoje. Izvukli smo ova tri boda koja su nam mnogo bitna za nastavak dalje sezone, jer da nismo dobili ovu utakmicu, bilo bi gusto za opstanak. Sad smo sa trenerom razgovarali, ovo je taj odnos sa ekipama koje su dole. Mi smo ipak daleko bolji od njih. Evo, Jagodini smo dali, napunili smo im mrežu, a dole su zajedno sa nama. Pa da, mi smo pokazali svoj kvalitet i došli smo do te pobjede gde se taj kvalitet i podigao na našem nivou na kojem treba da bude. Proleće i u životu i u fudbalu uvek bolje, neka bude tako i za vas. Hvala.